Da li je on njihov kandidat? On je čovek s kojim oni mogu da rade. To se do sad dokazalo 1000 puta. Šta će njima neki haos 18 strančica koje imaju po 5%, je li tako? Pritome, da imaju po 5, dobro bi bilo, imaju po 0,5. Pritome, nema takvog bloka. Ne nazire se nečija pobeda. Nije to situacija u Makedoniji kada je ovaj Grujevski padao sa vlasti, pa se već videlo da to sad albanski faktor će biti odlučujući, jer više, jer ga Zajevljeva stranka stiže i tako dalje, pa da oni mogu da promene ono na koga su uložili svoje čipove. To u Srbiji tome nije ni blizu, nažalost, mnogih koji kritikuju ovu vlast. Nas je opozicija nekoliko puta ubeđivala da je pobedila u Beogradu. Imali smo nove izbore. Evo da vas pitam konkretno, na primjer, da li je za vas Nestorović opozicija? Da li je vas iznenadilo nakon onih decembarskih izbora kada je opozicija uzela većinu u Beogradu? Da li je vas iznenadilo to što je rekao sa opozicijom neću ništa, vi hoćete da organizujete Majdan i tako dalje, ako bude morao da biram, bit ću uz vlast. Da li je to za vas bilo iznenađenje ili ste vi, evo na primjer, imajući u vidu činjenicu da je on medijski formiran pre svega o aktuelnostima, znači na Happy-u, na Pinku, da je to neki projekat Vučićevi, da je on zapravo bio poštapalica. Je li vas iznenadilo, da li vi njega ste doživljavali pre izbora kao opoziciju i da li ga sada doživljavate kao opoziciju? Pa ne, ja ne mogu sad opet da pričam ono što ne znam. Da li je čovek inokosno došao na ideju da uđe u politiku jer je video kako je popularan, tako kao neki lekar, šarlatan, zabavljač. Ne znam da li on sebe recimo doživljava ozbiljno. To može da se desi, to je lošija varijanta, bolje da se doživljava neozbiljno. Ali da je poguran, poguran je. Pa to se jasno vidi po tome gde može da se pojavi kao tobožnja opozicija, gde ne može. Onda je prikočen. Je li tako? Od decembra pa do ovog druge ture lokalnih izbora je već on tu malo prikočen jer je previše skočio i ne znam, ne mislim da je... Oni veli svoje to režime, njemu je bilo bitno da oni sami osvoje većinu u Beogradu, da više ne zavise ni od koga. Tako je, posebno što je on imao one baš amaterske stvari za koje verujem da su stvarno bile amaterske, ono uletanje elemenata, kako se zove uopšte onaj u Beogradu, što je preletao i nudio se na prednjacima. Jerković. Jerković, jeste. Da. To je stvarno smehotresno, to je Muppet Show. Dobro, ali to su oni, pa su izašli oni snimci da su oni to sve znali unapred, pa su ipak predali tu listu i tako dalje. Znači, ništa tu nije bilo, nije tu bilo nepoznatih, ali to opet, znači, jedno bi bilo da je on rekao, evo, hoću makar da formiram novu skupštinu, jer da je formirana, da je konstituisana nova skupština u novom privremenom organu, koji je bio jedno pola godine na snazi, većinu bi imala opozicija. Dva člana bi imali SNS i SPS, tri člana bi imala opozicija. Dakle, to bi onda dalo mogućnost da se uđe, pa zamislite to, kriminala. Ja mislim da je tim potezom Nestorović čitavu Srbiju vratio 4 godine unazad, jer pobeda u Beogradu je zapravo bio prvi korak ka konačnom cilju, a to je rušenje Vučića sa vlasti na republičkom nivou. E sad, ako to znamo, kako vama deluje? Da li vi opravdavate? Da li vi mislite da je saradnja ovih stranaka iz Srbije protiv nasilja sa Nestorovićem opravdana? Da je poželjna? Ili da je to aboliranje i da time šalju poruku svi smo isti? Oni su sad potpisali ovu skupštinsku inicijativu. Tu su obe grupacije mi i oni kažu, mi smo sad ujedinjena opozicija, to što je bilo... Ovo protiv bilo je. Pa, zahtev za skupštinsku raspravu, da, vezano za litiju. Pa, da ja vas pitam, šta da jednog dana, kao što možda može da se desi, socijalisti budu jezičak na vagi? Da li biste vi bili za to da opozicija odbije saradnju sa njima i da time ostavi Vučića i socijaliste na vlasti? Da pretpostavimo da Dačić hoće opet da okrene ćurak. Paralela nije dobra, zašto? Nestorović je taj koji je održao Vučića na vlasti, a predstavlja se kao opozicija. I po meni stvari moraju da budu jasne. I onaj ko je prava opozicija treba se distancira od tog čoveka. A dobro, ali ako se on ogrešio, koliko se onda po vašem sudu ogrešili socijalisti? Mnogo više, je li tako? Apsolutno. Pa šta mislite da oni ne bi bili prihvatljivi ukoliko hoće da okrenu ćurak? Sad vi zaista mislite da Nestorović u ovom trenutku hoće da okrene ćurak? Ne mislim da hoće. Da produži, da bude nova prevara na nekim novim izborima...
Pa ja to sad stvarno ne bi znao. Da ponovo ubeđuje ljude da je opozicija. Pa ne bi znao, mogli bi se vratimo malo na to da ljudi imaju neku odgovornost. Ako će da glasaju za njega, ja ne znam zašto glasaju. U redu stvar, ali ako je to priča o vanzemaljcima, Bermudskom trouglu, da ne postoji korona, onda dobro, mislim. Da, to je isto neka vrsta odgovornosti.